gledalci, dobroveče, dobrodošli u najnovije 36. izdanje po redu emisije Relax u ovoj drugoj sezoni. Moje ime je Dušan i ove srede počinjemo u nešto izmenjenom terminu od 22 časa. Moj večerašnji gost bavi se više od 10 godina muzikom. Zove se Eka Duraković, poznat je uglavnom po modernim komercijalnim pesmama, a naravno i po nekoliko dueta koji su sjajno prošli kod publike. Malo više o sebi reći će nam upravo on, pošto će nam se uskoro i pridružiti, a vi naravno ako imate neko pitanje, imate odjeljak pitanja dole, pa možete slobodno postaviti. Dobrodošli i udobno se smestite dok pratite najnovije izdanje emisije Relax i ove srede 1. marta 2023. godine. Hvala svima na podršci, ja vam pozdravljam sve koji ste trenutno tu i čekamo mog večerašnjeg gosta da se uključi u večerašnju emisiju. Eka Duraković, uskoro sa nama. Znači, slobodno, ako imate neko pitanje za Eku, ako imate muzičku želju, imate odjeljak znak pitanja ovde dole i možete slobodno pitati i ako je u prilici da ispuni ili da odgovori na to pitanje, vrlo rado, zašto da ne. Hvala na ogromnoj podršci ove druge sezone, skoro pa svake nedelje imamo duplu epizodu, tako da hvala na sjajnu gledanošću ove emisije. Moj večerašnji gost Eka Duraković je upravo stigao u emisiju i pridružit će. Pozdrav Marijela, veliki pozdrav za tebe. Ćao Eka, dobrodošao. Poštovane, prijatelju moj. Kako si, pre svega da te pitam? Dobro, dobro, umorno, ali dobro, držimo. Od čega umorno? Za trening je upravo došao. Aha, dobro. Dobro, držimo se, što bi rekao. Odlično, kako si mi ti? Ja sam odlično. Ja moram da te pohvalim, ovako javno, da si zaista doterao izgled. Jer ti ja znam iz ranih spotova i tvojih radova u muzici, naravno, tako da veliki respekt za tebe. Zdravo bio, hvala puno. Na početku ove emisije pitaću te odakle nam dolaziš, predstavi nam. Živim u Luksemburgu, a ovaj porijeklom iz Crne Gore. Porijeklom si iz Crne Gore, a odakle tačno? E kako da ti objasnim, ako si čuo za Trpezi. Kako? Trpezi. Aha, to je okolina nekog... Okolina Berana, šalim se. A, dobro, dobro, dobro. Od kada si, čak i trenutno, gde si? U Luksemburgu, tu sam i rođen. U Luksemburgu. Odrasto i sve. Tako sa mojim padežima i td. Da se neko ne sprda kao moja devojka, što se sprda ceo život sa mnom, sa mojim padežima i td. Zamolio bi gledalce da ovaj... Reci mi, od kada se baviš muzikom, koliko već? Puh, od kada znam za sebe, realno. Zato što moj brado tetke koji je prvi organizator Luksemburga, tako da sam ga ja nasledio i sa organizacijama i sa pjevanjem, tako da eto. Odlično, a reci mi profesionalno kada si počeo? Profesionalno ima, od kad sam počeo da malte ne živim od toga, 7-8 godina. Bravo, evo pozdravljaju ti ljudi, dole zaista imaš ogroman broj pozdrava već na početku. Evo imaju prijatelji, moram da odgovorim da pozdravim Balkan Covers, oni su... Zaista, od početka uz mene i ja uz njih, tako da veliki pozdrav za brata iz Balkan kao. Bravo, bravo. Idemo na prvu rubriku, da li si spreman? Jesu, naravno. Prva rubrika ti je ili, gde ćeš birati između svojih koleginica sa kojom bi u budućnosti možda radio duet, sa kojom bi sarađivao, koja ti je bliža po značinu pevanja i prezentovanju javnosti i tako dalje. Krećemo. Jedino pitanje, da sve se puši na live? Ovdje na Instagramu sve, a da smo na TikToku ne bih sve. Dobar si, sve je normalno. Čuo sam kriju se pojedinio, tako je? Jeste, jeste. Tamo još nisam ulazio, tako da nemam pojma. E, ćeš da zapališ pa da krenemo ili da ja krenem odmah? Kreći ti slovo, kao u kafani da sediš pored mene. Tako je, naravno. Evo ovako, prvi par kaže, znači biraš koja ti je bliža, draža i tako dalje. Olja Karleuša ili Maja Marijana? Maja kako? Marijana. Olja. Zbog čega Olja? Pa nekako ima tu energiju koja se meni dopada.
Dobro. Meni je taj njena, i taj njena harizma mi se baš sviđa Olje. Olje, da, Olje, definitivno. Dobro. Drugi par kaže, Jovana Tipšin ili Jami? Jami. Da. Jami. Zašto Jami? O, ona ko plavušaska, puna energije, tako, mene više energija radi. Ono, Tipšin je pevač na svom više mestu, Tipšin, izvini. Ovaj, ali mi je onako, možda je sigurno u privatnom životu pozitivno, ali mi je Jami za javnu scenu, Jami je onako i čokolade i kompanija. Dobro. Treći par kaže, Sanja Đorđević ili Goga Sekulić? Uf, pazi, Sanju i Gogu, mislim, one me više i ne poznaju. Nisam i davno video, a baš sam bio taj koji je bio uz njih, kad je moj brado tetke organizovao muzike, one su tad bile ultra poznate. Ja sam bio njihov vozač, Sanja i Goga. Pazi, u Gogu sam bio zaljubljen kad sam bio klinac. To je, što je bila 2 metra visoka, ono, wow. Ajde, odvojiću Gogu. Nekako mi njen glas specifičan i to mi je ono. Da. I posljednji par u ovom prvom krugu selekcije kaže Marta Savić ili Zlata Petrović? Zlata Petrović. Zašto? Znači, njena kuma je moja velika, baš, mi se i kuraj zovemo kumara, možda me gleda na live, ako me slučajno gleda, veliki pozdrav za moju kumaru, to je njena tetka, tako da Zlata Petrović. Dobro. Od tvojih izabranih vršimo selekciju, tako da biraš dalje. Olja Karleuša ili Jami? Jami. Dobro. Goga Sekulić ili Zlata Petrović? Zlata Petrović. I na kraju Jami ili Zlata? Zlata. Znači, definitivno da. Zlata pobednica. Da, budi to detinjstvo u meni, zato što ima pesmi sa Šabanom pokojnim. A šta si mi rekao malo pre, bio si vozač Sanje Đorđević, ali tako? No, nisam bio vozač, ja sam tu bio uz mog brata u tetke koji je bio najjači organizator u Luksemburgu, tako da uvek sam ja onaj koji je išao da kupi pevače na aerodrome, da ih vodi na tajna mesta i tako. Odlično. I tako da si počeo u svetu muzike, verovatno, u tom stilu. Da, definitivno. Ok, reci mi, kakvu ti muziku preferiraš lično? Koji je to žanr? U kući slušam, što se tiče naše muzike, to može moja devojka da konfirmiše, mi i kad idemo za Crnu Goru ili za Srbiju, bukvalno ne slušamo ništa u autu, naše. A kući kad sam ujutru, volim zabavnjaki, tipa balade, to sam ja, to ono. To sam ja. A to strane, zabavnjake? Ne, naše. Dobro. Šta konkretno? Ne razumijem ništa. Šta konkretno slušaš, evo, možeš da izvješaš? Naše. Da. Pa volim tipa Toše, volim Sašu Kovačevića, inače to veliki prijatelj moj. Volim sve što je ono, bilo dugme, crvena jabuka i taj žan. Jel možemo nešto od Saše da čujemo? Ma di, vrat, sad sam umoran s poslom. Ovaj se treba. Okay. Ne diraj me, pevanja mi je preko glave. Bolje me pitaj nešto. Dobro, okej. Okay. Idemo onda na sljedeću rubriku. Jel se slažeš? Može. Kaže, pogodi poznatu ličnost, to ti je u stilu pantomima, imamo jednu ličnost, da mi ti konkretno pitaš da li je muško, da li je žensko, ja ti kažem da je ne i tako dalje. Dobro. Izvoli. Stani, ja tebe da pitam, jesu, kako se razumije? Što ti pitaš konkretno? Je li žensko? Pitanja. Kako? Je li žensko? Jeste. Plavuš? Jeste. Trenutno aktualno? Pa, znaš kako trenutno, po čemu da bude aktualna, jer ona je uglavnom po svojoj karijeri. Poznata trenutno? Pa ona je poznata tokom cele svoje karijere, a nije nešto ono mega popularna. Popularna, ne mega. Ne mega popularna. Ima hitove, ne možemo reći da nema, eto, pevačice, otkrio sam ti. Jelena Karleuša nije, ona je ultra poznata. Malo je starija od Jelene. Malo je starija od Jelene. Da. Je li živa? Živa je. Jeste. Ko bi to mogu? Stani, ima naučar? Pa ne, nosi u javnosti sad, ali privatno nosi. Starija od Jelene Karleuše, plava. Malo je starija od Jelene, možda 5, 6, 7 godina. Selma Bajrami? Ne, sad ću da ti malo pomognem. Njen suprug je isto u show biznisu. Njen suprug isto u biznisu? Da. Tako je.
držao je jednu jaku produkcijsku kuću. Eto. Držao je, pazi, ne, Lepa Brena nije. Blizu. Nije, nije, nije. Blizu se. Lepa Brena je vlasnik bila sa njenim suprugom. Tako. A nje. Vesna Zmijanac. Ne. Jel mogu da te podsjetim? Oči, oči, Plavuša, to su njene pesme. Oči, oči, tvoje oči. Kupevaš je to. Rozjajni bi se i u noći. Čekaj, čekaj. Kako to peva? Sad si me baš onako... Sad ću ti pomoći još malo. Supruga Saše Popovića. Jo, stop. Jovanović, Jovanović. Da, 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 da. Evo, da. Sanjica nam je pomogla. Hvala, Sanjica. To je moja prijateljica, pozdrav za nju veliki. Pozdrav za prijateljicu. E, u stvari, pukao mi je prst, samo znaš. Šta ti je sa prstom? Pomio. Kada ti to ispričaj, kako sam polomio prst, znači, niko mi ne bi... Ajde, ajde ispričaj. Pa kratko, jasno, ušli u prodavnicu, ja i moja devojka i krenemo, ajde, skidam džins u kabini i pukne mi prst. Je to bilo nešto skoro, jel? Da, sad kad sam bio u Beogradu. Joj, Bože, Bože, pa ti si stvarno hit. E, pazi, da mi je to neko pričao, nikad ne bi verao u životu. Dobro, pošto mi često spominješ da je to neka duža veza u pitanju, ili? Jeste, još je to tajno. Dobro. Čekaj samo malo, baš je tajno, svakoj drugoj rečenici mi spominješ devojku, baš je tajno. U svakoj. Mislim, on želi da ga ja sigurno pitam nešto o tome, a doći ćemo i do tog dela. Hoće i ona da peva, ali je ne dam. Pa, a zašto je ne daš? Pa nemamo, nismo priključili još autotune. Pevam bolje od 50% estrade. Da se zna. E, možemo da čujemo nešto? Ma kak. Pa ja čekam dobar trenutak. Zapucat će live. Neće zapucati live, ja čekam da vi snimite duet, pa da nas iznenadite. Pa ja sam razmišljao da je proguram. Što da ne? Ti mene da proguram. Šalimo se, naravno. Jok. Peva odlično, ali nije još spremna za taj šut. Neće u to, u te vode još. A jok, ima onaj njen biznes koji vodi, bolje je ta biznes nego pevač. Eto, dobro. Verujem. Ako već ima oformljen posao i nešto čime se bavi, onda bolje da... Veruj mi da je bolje i ovaj, kako se zove, ne znam. Što se tiče tada, ne bi ja nju tu, zato što znam. Da, Ivan, evo Ivan nas pozdravlja. Pozdrav Ivane veliki, Ivan Wolf. Pozdrav. Ivan Wolf, moj menadžer. Pozdrav. Pozdrav. Dobro, Eka, mogli smo da pređemo na sljedeći nivo emisije, a to je lična, nelična pitanja. Pitaću te neka lična da te kao malo narod bolje upozna, a pitaću ti nelična koja se sastoji naravno sa estrade i uopšte nisi u obavezi da odgovoriš na ta pitanja. Uskoro snimam intervju i za društvo u Luksemburgu, ma sve ću da izbacim u javnost. Dobro. Idemo prvo na lična pitanja, lična, nelična, kombinovat ću ti. Evo ovako, pitanje broj 1 glasi. Da li Eka veruje u muško-ženska prijateljstva? Ne. Šta se smije? Ne. Ma di. To smo pre neku noć pričali ja i moja devojka. Pazi, nema ništa ja protiv. Dobro. Nisam ono zaostao dečko, ali kad gledam kroz život muško i žensko, može samo da opstane ako je muško, ako se jedno drugom ne sviđaju. Znači, daleko da se ne sviđaju. Tu može opstane. A ako je se malo sviđa, ili on njoj, ili ti, druž, ovdje to prva noć. Razumimo se. Društva, tako smo se pa da, pa to je ti iz ličnog iskustva. Tako da, ne iz... Pa da. Pa da. Pa da. Et, moralo je da se desi. Kaže ovako, da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da. I desila ti se verovatno sa trenutnom devojkom. Definitivno. Dobro. E sada malo nelično kombinujemo. Goca Božinovska i Zlata Petrović su sestre. Tačno ili netočno? Goca Božinovska i? I Zlata Petrović. Nisu sestre. Bravo, tačan odgovor. Idemo dalje. Šta bi mali Eka rekao ovom danas? Šta bi mali Eka rekao ovom danas? O meni? Šta je ono kad si bio mali zamišljao, ono što si danas, kad bi sad bio ponovo mali, šta bi rekao ovom Eki danas? Da budem
sam isti. Dobro. Jel nije tebe? Bravo, nisi se pokajao ni za šta verovačno. Pa je za ono što sam se pokajao, prihvatio sam samo, eto i to je to. Idemo dalje. Dobro, dobro, okej. Okay. Meni se povećala sama svetlost, ne znam ja kako, ovdje neka magija kod me. Izgleda nam je Kristijan Golubović ušao. Daga, daga, daga. Daga, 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 daga. Idemo dalje. Kaže ovako. Šta povezuje Slađo Allegro i Tijanu Milentijević? Tijana je žena od Sultana. Pa zato što su isti tim. Šaran koncept. Da, šaran su oni. Da, ja sam bio tu sve dok kad je Šaran radio. Nisam bled. Kad je radio. Hevi nemački policajci. I ja sam tako govorio u oči da budem ultra hit i eto bio. Tako osvjetljenje. Kažu mi pleci, nisam tako osvjetljenje. Nije, ne znam što se pojavio. Verovatno, vrate, smo zanimljivi. Da, zanimljivi smo. Idemo dalje ovako. Kaže, nabroj mi 3 do 5 omiljenih javnih ličnosti. Nebitno koje profesije i nebitno sa domaće ili strane scene. Znači, tvoj top 5. Moji top 3 do 5. Maja Berović, to su moji prijatelji. Maja Berović, Saša Kovačević, koji mi je još ono drag primjer, tipa mali Mihajlo Vojaž. Zaista, mali je top. Dolazi 2 puta kod mene u klubu, pošto ja dovodim ovdje moje kolege da nastupaju. Mali Vojaž je ono izuzetan momak i primer ovoj novoj generaciji. Mada je on moj tim u Triple M, tako da nemam umrdanje, ne smije da ide lijevo desno. Ko mi još mio? Znači to je 3, jel tako? Šaka bi odvojio i ko mi još? Osim muški, je li ima neka ženska? E, pa ima, kažem ti, Maja Berović. A Maja, da. Maja Berović mi je ostavila najjači utisak i stvarno je lavčina, lavica prava, ono, i drugari i profesionalac, pre svega, zaista, bravo. Iskreno kažem. Dobro, ajde da kažem još Andrejanu Čekić, eto, odvojiću. Uf, bravo. Sa Andrejanom. Mislim da je ona pevački najkompetentnija. Da, definitivno. I sarađivali smo, a i družimo se ovako privatno, tako da ona mi je baš ono super. Dobro. E, sad te pita malo nelično. Sa kim Nikolija ima duet $1 milion? Sa Valjareljom, jel? Ne. Ne. Nema, jel? Ne, sa Anom Nikolić, jel tako biš? $1 million. Da, bravo. Da. Idemo na sljedeće pitanje. Nabroj mi najveću vrlinu i najveću manu. Svoju najveću vrlinu i manu. Moju najveću vrlinu. E, da pozdravim moju ujnu. Mirjanu Sašić. Pozdrav. Moju manu je da mnogo praštam ljudima. Mm-hmm. Možda bi trebao na tome da radim da ono, kad me neko uvredi jednom da čao. Dobro. A vrlina mi je što ne ume, što sam, ne znam, što sam za sve ljude koje volim ne 24 časa uz njih, nego i više. Ono, to baš... Pitan Sanice, zašto emisija ovako kasne sate? Zato što je gost bio u prilici sat. Da, nisam stigao, imao sam obaveza, da, nažalost. Ponovit ću... Nisu kako večerni sati, tako da opušteno. Naravno. Idemo na sljedeće pitanje. Reality, da ili ne? Ne. Zbog čega? Pa imao sam tu priliku, ponudu da uđem na par tih reality, ali ne bi nikad svoj obraz dao ni za jedan novac. Zbog, pa dobro, ne, znači ne postoje što tiče, nešto se tiče intime i to ne bi ni došlo, i da nisam u vezi, ne bi se nikad desilo da me gleda, ne daj Bože, moja mama ili tata, nisam u tih priči, a što se tiče da mi neko opsuje majku, verovatno bi doživotno izrobio. Bravo. Kaže Ivan Volk da mora da kaže da je moj gost u emisiji jedna veličina. I zaista jeste. Mi smo se dogovorili juče ovako za emisiju, tako da uvek ogromno je respekt. Najveće, ja pamtim, pazi, ja sam taj, moram to reći, kroz moju karijeru, sve što sam dosta postigao, mislim, ja nisam ništa postigao, da ja sam neko ko je mnogo realan kroz život, koji je na nogama, i kad sam bio najpoznatiji, mislim, jesam i sad u nekim gradovima sam baš poznat, ali to nisam ja onaj koji sad, ono, poleti, nemam pojma. Ali ću se rado setiti, ako ikada da Bog da napunim arenu, setit ću se ljude kao poput tebe, gde ću povući sa mnom. Me razumeš, jeste bili tu, ima tu još par nekih
tih novinara, mislim da i ne nabrajam, koji su bili uz mene kad sam ja sam ušao u Beograd. Znači, ću reći ovako javno, a to ću isto u jednom intervju da naglasim, da te ljude koji su tad bili uz mene, kad sam ja bio sam sa suzama krenuo u Beograd, jer pazi, ja sam iz Luksemburga, pojma nemam ni šta je Beograd, samo sam čuo šta je Beograd, ali nisam nikad bio. I ti su ljudi bili uz mene. Mada sad s vremenom kako ja idem kroz Evropu i bla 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 radim, nemam toliko vremena da se čujem sa njima, ali ako ikada budem uspeo dosta u životu, znam da te ljude nikad neću zaboraviti. Bravo, i kaže moja prijateljica da ona ide uz mene, tako da vodimo i nju gde godišnje. Može. Inače, ona je fan koncerata, jako veliki fan koncerata, tako da mi često nekad odemo i zajedno na koncert. Ništa, onda palite, upadate u avion i dolazite kod mene u aprilu, da radili koncert ovde kod mene u klubu. Jel možemo da nastavimo sa pitanjima? Može. Kaže sledeće, kada stavljaš flaster na usta? Kada vidim da sam popizdeo. Da li si nekada se pokajao zato što nisi, a trebao si da staviš? Nisam. Reci mi ovako, kako se zove dete Milice Pavlović? Milice Pavlović dete? Da. Ana Nikolić. Je to provereno? Provereno, spavao sam. Bravo, ovo se odlično odgovori, napravili smo baš dobar deo, inače nema dete, to je tačan odgovor, da, to je trik pitanje. Ok, ok. Reci mi ovako, da li pored muzike kojom se baviš imaš neki hobi za koji vrlo malo pozna? Da li imam hobi? Da. Mislim, ovdje u mom kraju svi znaju, volim futbol i tako. Lepo. To je moj neki hobi, koji hobi, ne, to je to. Dobre. Mislim, volim sve što je sport, realno. Voli sve što voli mladi. Ko je? Tako je. Komentar od 100.000 evra, tako je. Reci mi ovako, da li u muzici imaš nekog uzora? I ko je to? Dino Merlin. Odlično. Dino Merlin, da. Bravo. Dino i Sale Kovačević. Mislim, Sašu uvek ubacujem zato što se sa Saletom znam i privatno. I što znam, kako da ti objasnim. Volim te ljude koji su ultra poznati, koji za sebe imaju arenu, a odvoje vremena kad ja odem u Beograd, nemaju ono, kao je otišao sam za Mostar, nemam vremena, nego kao dođe. Sad ću ti pitati, pošto mi odavno nisi spomenuo devojku, Saleta mi već nekoliko puta isto spominješ, samo ti pitam, tvoja životna podrška je? Pa ona. Pa onda me nisi spomenuo. Ona. Vreme je bilo, ok. Reci mi omiljena hrana. Omiljena hrana, piletina. Kako? Piletina. Ok, omiljeno piće. Nažalost. Coca-Cola, što nažalost? Pa moram da je se manim, znaš. Aha, loša, malo nije. Što bi rekao, okay. Ronaldo, što bi rekao Ronaldo, agua. Dobro. I glupo bi bilo da te pitam za emotivni status, pošto je stvarno dosta rečeno ovih koliko minuta. Sad bih te pitao, gde sebe vidiš jedno 15-20 godina? Na Havajima. O. I povedem. Lepo. E, Tajlange. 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 Lepo. Povedem dve Tajlanđanke, da me ovako... Dobro. Napravi mi bar dva do tri hita Tanje Savić. Tanje Savić. Tako mlada, tako je tako mlada, tako, da. Zlatnik, jo, da, Zlatnik. Najveći hit. Da, Zlatnik i sad ste imamo, nešto ne pratim, iskreno. Pa ima Laga, ima tako nešto, odlično. Ja ga vidim sa 10 albuma. Starije su mnogo jače. Tako da ostao bi... Okay. I posljednje nelično pitanje, kaže Ceca Ražnutović i Dragana Mirković imaju snimljen duet, tačno ili netačno? Možda nešto privatno da imaju, ali... Ne, nisam. Ne, nisam čuo. Ok. Pošto smo prošli ova lična, nelična pitanja i bio su sjajan stvarno svaka čast. Brza! Moram da te pohvalim, da. Idemo na sledeću rubriku koja kaže reklamiraš nešto. Skriveno nešto što je ispred mene, može biti predmet, može biti
ne znam, hrana, šta ti ja znam, nešto reklamiš. Da reklamiš. Nešto reklamiš. Da. Ja ti postavljam pitanja, a ti se potrudi da izreklamiraš ono što je najbolje moguće. Ajde. Eka, gde možemo nabaviti ovo nešto? U svaku erotičnu prodavnicu. Ojde, smijemo se, brate, šta sad da glumim tu? Nekako... Bravo, pekare. Bravo, kako i treba, sjajno. Idemo malo sme do suza, da spoložim se. Da li ovaj proizvod koriste oba pola ili samo jedan? Razvaljuju se. Pozdrav Anđela, veliki pozdrav samo Ivančelu, pozdrav. Ja gledam moj tata, brate. Ne nove, opušteno. Da li ovaj proizvod ima rok trajanja ili je neograničen? Neograničen iz, od plastike. Od plastike? Jao, će ti se naljutiti ovaj proizvod. Da li bi ovaj proizvod poklonio nekome i ko bi to bio ako bi poklonio? Bi, prijateljima. Meni, na primjer, da li bi meni poklonio? Tebi, obavezno. Oduševio bi se. Dobar si, dobar si. Reci mi, pa dobro, ne bih se bunio, iskreno, za ovaj proizvod što ja, što je ispred mene, ne bih, zaista. Dobro, reci mi, da li ti lično posjeduješ ovaj proizvod? Ja lično, kako kad? Dobro. Došao si do njega putem preporuke ili online? Preporuke. Dobro, da li ga možemo koristiti u toku cele godine ili u određenom periodu? U bilo koja doba. Dobro. Gde možemo držati ovaj proizvod predmet? Pa možete u fioci, možete i van napolje i ovaj. Pored kreveta možete, ispod kreveta, gde god. Dobro. Da li u glavi imaš prilike šta si reklamirao? Da. Šta? Kesu. Plastično. Ovo sam spreman da vidiš. Da. Dižu. Yeah. Džiđa je tako da je bila skrivena u reklami. Šalim. Tako da... Da eto još te 2015. Ali tako? Tako je, DJ, ja imam... Recimo tim tvojim pesmama, kad je nastala prva? Ja ovdje vidim da imaš 2-3 dueta, duetske saradnje, ali tako? Da. Mislim, ono, pravi duet je sa DJ-om. DJ-a, kako? Pravi duet je gde se peva, to je sa DJ-om. Ostalo je sa mojim najboljim prijateljem, to je Vino Slatko, DJ-em i ovim putem da ga pozdravim. Prva pesma je nastala tako da sam... Pevo ovde u kraju i okolo. E, nisam vam se pohvalio, pa kako sam ja tako ispao loš čovek, da mi ne upoznate moju najljepšu, ja, najljepšu devojku. Preslat, evo je Penka, jel? Penka. Da. Moja Belica. Evo, celo večer se mota oko mene da dođe na lajvu, čula je. Da? Preslatka je stvarno, bravo. Bravo, tako da, da sam prvu pesmu, kažem ti, pevao sam ovde u kraju i onda su svi navalili kao, brate, zbog čega ne odeš nešto da snimiš. I onda ja stupim tad kontakt, jer su meni non stop stizale te neke poruke, ponude, neke ponude. Ja sam sve to, ono, sve mi je bilo ono kao, ajde, brate, ono, znaš. I onda, eto, krenem za Beograd, odem sam, niđe nikog nisam znao, snimim Oči plave. Da, sada vidim tvoje pesme, htio sam baš da te pitam za neke Oči plave, vidim ako još neke, bravo. Oči plave ima, ja mislim da je najveći uspjeh postigla Moja si, balada, pa je baš onako, čak, kako da ti objasnim, zbog te balade dve osobe imaju tetovažu. Jedan momak ima ceo stih na tetovažu na ramenu, a jedna devojka ima na grudi gdje piše Moja si. Bravo. To mislim da mnogi ne znaju. Ja nisam nešto taj fazon da se sad ono dokazujem da neko ima tetovažu. Meni je to nekako, mislim, ja lično nikad ne bi neku tetovažu napravio što se tiče neke pesme ili nema pojma, ali to nekako me dodirnulo zato što ima to neki jak značaj. Da, opet je neko značenje. A reci mi samo, ko ti radio sve te pesme? Da li si menjao saradnike ili su to konstantno? Menjao sam. Prvu pesmu mi je radio Senad Bislimi i to je
prva pesma, onda smo krenuli sa Markom Drežnjakom iz Novog Sada i on je bukvalno sve radio. Poznat je tako i da, da, da. Pozdrav za Emu Mladenović, evo šalje nas pozdrav, pozdrav Ema veliki. I veliki pozdrav za našu Emu Mladenović iz Leskovac. Leskovac, pozdrav za Leskovac. Za našu DJ, ona je odličan DJ, baš je bila ko mene gost ovde i baš dobro drugovi. Ali u planu neka nova pesma u predstojećem periodu. U, druže, znači ne jedna, nego brdo. Samo dok ih sve smestim, sve dok ovaj... pazi, cilj mi je još 10 kila da skinem i onda se pojavi novo. Da onako pravi... Pa ti što je kraći nego u spotu sa Džičom, evo ja meni... Pa sad da, ali još 10 da skinem, onda... Da, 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 da. I još 10 da skinem i onda ću da tako da se pojavim, da ovaj malo jače pomiješam prste u estradi, što bi rekli. Dobro. Evo sada idemo na sljedeću rubriku koja kaže izazovi. Slušaj me, imamo 6 izazova, od toga ćeš izabrati 3. Znači jedan po jedan biraš brojeve od 1 do 6, naravno kako ti smatraš i kako želiš. Pre toga želim da kažem samo da svi koji su iz Srbije, molim vas da pošalju 886 na 3030 za Viktorov prvi korak. Znači to je jako mnogo bitno da kažem. Znači 886 na 3030 za malog Viktora. Znači idemo na izazove, ovako. Idemo na, znači biraš od 1 do 6, prvi broj koji biraš, šta ti padne po tim brojem, ja ti čitam i ti mi odgovaraš na izazove. Dobro. Izbor. 6. Pod rednim brojem 6 kaže, sa kim nikada ne bi snimio duet sa estrade? Sa kim nikada? Ali postoji ta ličnost na estradi. Teško, teško, ali ono... Ne pa eto, na primjer, možeš da kažeš neko ko ti ne odgovara. Da ponizim, jer ono, kad kažeš, tipa, kad nekome kažeš kao ne bi nikada, on se oma uvredi ličnost. Naravno. Ne, ali eto, može u globalu da bude to da ti neko ne odgovara stilski, žanrovski, neko. Ko? Rasta. Okej. Okay. Iskreno, nikad meni on kao izvođač nije legal. Tako da, bravo za odgovor. Mislim, to što je dostigao, svaka čast. Mislim, svaka čast, ja svakome, nisam ono, pazi, nisam ljubomora svako ko je na vrhu je na neki način zaslužio, jel? Tako da, ja uvijek govorim, kad čujem ove malo starije pevače, kad dođu tu kod mene u klubu, da ono, kad počnu da priča iza leđi kako vojaš ne zna da peva ovaj, ne zna, druže, on meni dovede 800 osoba, ti meni 300. Kraj priče. Vojaš je zaista popularna ličnost i cenu njegov rad. Zebra, ti si, kazi, ti puniš, ti si zvezda. U tom trenutku. To što ti nećeš možda biti 10 godina, 20, koga to boli briga. Tako je. Treba biti realan čovjek, tako da on. Da. Reci mi ovako, drugi broj koji biraš, 80 od 1 do 5, je? 3. Pod brojem 3 ja sam pročitao naslov i ja želim da mi objasniš šta to znači. Odbio sam maloletnu Minu Grbaški. Šta je to bilo? O, moja dobra prijateljica. Pazi, dobro. Mina je baš odličan drug i ovaj, kako da kažem, ne mogu da kažem da se ponosim jer je radila neke stvari koje se meni nisu lično svidjele. Pa dobro, to je njeno. To je njen, to je njen ovaj, ali je ona jedan vrh drug i toliko dobru energiju ima. Mada vidim sada je baš onako ozbiljna devojka, ozbiljnim putem ide, ima dečka, zaljubila se, čujemo se s vremena na vrijeme, čak i trebala da dođe ovdje kod mene da radimo. Mina Vrbački tad je imala 16 godina, ona je igrala odbojke. Ona je igrala odlično odbojke i bila kratka kosa, zanimljiva, igrala za Crvenu zvezdu. I šta znači to, odbio sam malo po Minu Vrbački? Ona je imala 16 godina. Aha, dobro. Znači nisi hteo da budeš s njom, ili? Ne, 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 ne. To je samo bilo trebalo da bude, samo trebalo da bude snimanje spota, ništa više. Aha, dobro. Eto mi je malo bilo nejasno, iskreno našao sam neki naslov i ništa više. I treći broj koji biraš, a ostali su ti 1, 2, 4 i 5. 2. Pod brojem 2, tvoj fetiš. Yeah. Moj fetiš. Prstići na nogama. Ako su ka grabulje, temra, niči se. Pa ti si
si hit, bre. Pa ti si hit, svaka ti čast. Zaista. Imam jednu tu priču, vrate, što se tiče neću da imenujem devojku koja je snimala jedan spot sa mnom. Neću ni da kažem gde, ni šta. Uglavnom, cura je mrak, kako izgleda. Znači, brutalno. U tom trenutku kad je skinula patike ili šta je bilo već, druže, znači, ovako. Ovako te, bra. Rekao, zabijte prstiće u beton dole da te ne gledam. Kunjem te, bra. Pa ti si car, majke. Toliko si pozitivan, svaka ti čast. Znači, veliki respekt za tebe. Bravo. Pošto su ti ostale tri izazova, od koga ti, od toga si imao pravo da izabereš tri od ovih šest i ja ti biram jedan od ovih preostalih. Evo ovako, ja ću malo ću te prediti, ono koliko god, pod brojem četiri ću izabrati, a to je ovako, da mi izabereš koja ti je saradnja draža i za kojom saradnjom si sada iz ovog ugla zadovoljniji, sa Džidžom ili sa Skandafakom? Sa Džidžom. Mislim, Skandafaku nisam još lično nikad upoznao, divan dečko, divan, predivan momak. Nismo se nikada videli uživo, a nadam se da će biti prilike, jer mi deluje baš onako isto pozitivan momak. Isto je u tom rangu momaka koji su bili uz mene kada sam ja krenuo nešto da radim. A Džidžu znam i privatno i malte ne sam stanovo oko nje i više provodio je ono vremena. Ništa, ići ćemo na posljednju rubriku u emisiji koja kaže Čik pogodi. Imamo tri pesme, krenut ćemo sa prvom. Ja ti čitam reč iz neke pesme, a ti ćeš probati da pogodiš. Ovo je baš teška rubrika, zato sam je ostavio za kraj, jer nije obavezno da pogodiš. Znači, čujem ti, Bože, pričam ti reči iz neke pesme i ti probaš da pogodiš koja je pesma. U pitanju. Slušaj, toliko čujem svakog dana, usne, oči, terao, zavolim, drugovi, ljubav, jedno, drugo. I sad ja moram da pogodim koja je to pesma, jel? Da, slušaj, toliko čujem svakog dana, usne, oči, terao, zavolim, drugovi, ljubav, probali, jedno, drugo. Im za polovina. Ne. Kaže, a ko me terao da te zavolim ludo? Tako ga počinje pesma. Kako? Ko me terao da te zavolim ludo? Ko me terao da te zavolim ludo? Što mi je to poznato? Ko to može biti? Nema šanse da mu usjeti. Ne znaš. Bili smo drugovi, pa ljubav probali, a sad ni jedno ni drugo. Miroslav Ilić. Iskopa Miroslava. Ali to je evergreen neka. To je evergreen, zaista. Idemo na drugu pesmu. Slušaj. Sećanje tebe, lako, tuga, tama, soba, mir, san, gore, kraj, zima, ime, voli me. Oči. Oči su naslov pesme, da, slušaj me. Seća, sve me na tebe seća. Lako me tuga zavede, uzme, tami sobe, evo malo ti pomažem. Udo, znači opet se nekog iskopao iz mrtvih. Oči pune tuge. Bravo, tako je, eto ti malo pomoć. Oči pune tuge za mene. To. A, Dragana Mirković i Željko Šarić. To. To je to, bravo. Idemo na posao. Budi pored mene, voli me. Ajde, kako znaš. Idemo na posljednju ovu pesmu u ovoj rubrici. Veče, veje, belo, klima, kaput, imuna, zima, napolju, košulja, leto, crveni obrazi, hladan vetar. Stani, jel to? Meni su tvoje mimike lica preskašte. Kao ukobio neko. Stani. Znači, veče ledeno i snažno veje, oko nas belo sve je, tako počinje pesma. Aj ponovo. Veče veje, belo, klima, kaput, imuna, zima, napolju, košulja, leto,
crveni obrazi. Ja se osjećam ovdje majke kao u slagalici. Pa bukvalno je ovo kao slagalica. Stop, stop, stop. Slušaj me. Slušaj me lepo. Skinula bih svoju košulju, svima zima, meni leto je. Tako ide del teksta. A, sad ti pogledaj. Kako? Rada Manolović. Tako je, 10 ispod 0. Bravo. A, tu ima i priča neki kaputi, to zeba, aha, iza skonta. A, skinula bi svoju košulju, svima zima, meni leto je. Da, a, brate, bravo. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi, tako kaže. Reči. Jer ovo su razbacane reči iz pesme. Znači jasno. Baš da... Dobro, sličan. Mogu ti reći da neko nije pogodio ni izvođača, ni pesmu. Bravo, mislim, svaka ti čast. Zaista si odlično ovo radio. E, sad ćeš mi malo reći na tu temu, isto sam pronašao naslov za tu tvoju devojku, za tu tvoju trenutnu ljubav. Ajde, šta možeš da nam kao nešto, neka pesma ima vezi. Sad ćemo tek da izbacimo jednu moju pesmu koja već postoji, mada smo tu pesmu, ta se pesma zove Barikade, već postoji na YouTube-u, ali mi smo to tako, ja i Marko, brzo odradili, da se uopšte nije poklopila melodija i pesma, a sad smo to povratili i napravili smo takvu priču da jedva čekam ta pesma da izađe, i još jednu drugu, Jorgovanje, koja se zove, tako da ćemo kroz te priče, kroz te pesme dosta toga otkriti. Dobro, a reci mi šta u toj pesmi Barikade, šta tu ima povezano sa tvojom ljubavnom pričom? Pa ima sve, pazi, mi smo neko ko je otvorene duše i svi su dobro došli. Kod nas ne postoji, barem kod mene, tako sam odgojen i tako sam odrastao, hvala Bogu, u Luksemburgu, jel? Tu sam rođen, gdje nikada ništa nisam osetio što se tiče nacionalizma. Meni je to smiješno kad ja vidim odavde ljude koji imaju po 20 godina i koji nešto priča o nacionalizmu, a pojma sa životom nemaju. Meni nikad ne može biti Luksemburac bolji od bilo kojega sa Balkana. Da se razumijem? Nikad u životu. Tako da kroz tu pesmu želim da omladim i otvorim malo oči, da malo šire otvaraju, jer bukvalno kad vidimo ovdje kroz sve ove godine što živimo u državu, da nas ne vole toliko stranci. Jel me razumiješ? Tako da, a ovo se na društvenim mrežama svi kače, gledam, mislim, meni je to jadno. Razumiješ, 2023. ova godina, da širimo tu neku mržnju, tu neku... A pazi, kad napijemo, svi smo... Niko ne govori ti si Crnogorac, ti si Bosanac, ti si Srbi, ne govori svi smo naši. Ili kad neko pitaš, tipa u prodavnici, šta ti prvo kaže? E, ti si naš. Ne me kapira. Tako da, kroz tu pesmu želim da otvorim dosta omladine oči, da ne gledaju ko je ko, nego da li je dobar čovjek ili loš. To je sve. Bravo, svakak je čovjek. Na tu temu, ja. Što si tamo da mi je... Na tu temu, tako da ja i moja devojka, mi se tako i slažemo i idemo tako. Kod nas nema ti si taj, on je ovaj. Širimo samo ljubav, širimo pozitivu dok traje. Pazi, meni niko ne može da garantuje nikad u životu da ću ja biti s nekom Crnogorkom biti srećniji. Odakle tvoja devojka, možemo znati? I Srbije. I Srbije. Tako da niko mi ne može garantovati dok je lijepo meni, njoj. Lijepo je, dok ne bude lijepo priče i kao sa svim ostalim ili njoj isto obrnuto. Ne razumeš što ću kažem? Zajedno, ti i tvoja devojka. Koliko smo dugo zajedno? Sad ti je džabe što se me spominjao u svakoj rečenici. Ali ne znam kako se zove devojka, ali moram da je prenesem da je mrtva trka između tebe i Saše Kovačevića. Nisam brzo. Marija se zovem. E, Marija, drago mi je. Šala na stranu, mi smo već 2 godine zajedno, a što se tiče Saleta, jes da sam ga dosta spominjao, jer mi je drag. Volim takve ljude, volim uspešne ljude, a pritom koji su na zemlji, koji nisu, koji ne lete. Pazi, ja znam ljude koji nemaju ni jednu pesmu, pa misle da se neko je nešto. Pa, dobro, ali treba, kako da kažem, treba znati i... Ponašaš se, a ti se ponašaš u skladu s tim da si pre svega čovjek. Pa to je najvažnije, jer kad odemo sa ovog svijeta, niko neće pričati
onaj, nego će reći, umro je, što je rekao ovaj Andrija Milošević, umro je dobar čovjek ili loš čovjek? A reci mi, je li ti ovaj Ivan stvarno menadžer ili te onako malo zezan? Zezan, sprda se. Dobar je, ne, jeste. On je zaposlen. Ivan je pratio emisiju sa Monikom, to je bila prva u ovoj sezoni, koja je jako bila gledana, vidim Ivan je izuzetno dobar momak koji prati ceo moj rad i koji se, kojem sam dao ja pravo da pokuša da počne da radi kao menadžer i bilo bi mi drago ako je na omladina, ako kao momak kao on, mlad momak koji je ovaj kako zove, koji je spreman da žrtvuje jer on i on zna koje je to žrtvovanje koje se tiče. A reći nešto ovako, normalno svako u svom poslu, pa i ja između ostalog imamo hejtere. Imaš ih ti sigurno. Da. Kako boriš sa hejterima? Kako? Kako se boriš sa hejterima? Jurno palić. Pa slatko. Da? U kom smislu? Pa svako, mislim, ja ne hejtujem nikoga. Mislim, to mi je glupo. Pazi, ja jesam hejtovao kad sam imao 16-17 godina. Svi su mi smetali, druže. Dobro. Znači, Miša i po gradu sam bio hejt. Svi su mi smetali. Kad uđeš već malo godine, imaš neko iskustvo, shvatiš da je život ozbiljan, da život nije za jebance. Što bi ja nekog hejtao? Svako ima svoju nafaku, a Bog daje nafaku. Ne ti, ne ja. Me kapiraš? Ja ću pustiti nešto, pošto nisi bio raspoložen za pesmu, pa ću pustiti delić neke tvoje pesme. Jel može? Ja trebam ispod oka, krijem se od svedoka, jer ja mi noća stao se, da igraš pove sve. Kod mene ništa novo. Te je ovo, pogreša korekcija, ma treba nam korekcija, ovi je za paranta, a ti bi mi bio sada. Pazi, taj duet, meni je žao, meni je žao i još nisam stigao Gigi da to kažem u lice. Iskreno da ti kažem, ni ona, ni ja nemamo bolju pesmu. To vi bili preteč onoga što se danas snima. To je neko moje mišljenje. Ja, bukvalno. Ja stojim iza toga i realan sam da ta pesma zaslužuje mnogo veći trending. Šta se tu sve izdešavalo, možda se njoj lično nije svidelo, nemam pojma. Dobro, ona, čini mi se da ona ima dosta pesama koje je tako zapostavila, a koje su zaista kvalitetne. Pa, da je jedna ona je sigurno. Da. Pa ja uvijek kažem, to sam rekao i zadnji put kad sam bio na Pinku. Da mislim i smatram da je to i njena i moja jedna od boljih pesama što smo snimali. Realno. I dobar je duet i ima tu neku posebnu energiju. Bez ikakve reklame, vi vidim, vi imate oko 3 miliona pregleda, tako da svaka čast. Da. Postigli smo baš dobar uspeh s tom pesmom. Možda, ko zna, možda bi napravili, ako se jedno dogovorimo, neki cover ponovo. Zašto? Da ne. Zaista je kvalitetna numera. Reci ti meni, šta bi bila tvoja poruka gledalcima pred kraj emisije? Pa moja poruka bi bila da ste mi prije svega živi i zdravi. To je najvažnije. I da uživate u životu i da ne mrzite nikoga, jer samo gubite svoju energiju. Kao što sam malo pre ponovio, Bog daje nafaku, a ne čovjek. Tako da ne možeš mi uzeti ono što je meni propisano sljedeći vikend. Znaš kako sam pogodio tezu? Kunijem ti se. Ali opet kažem ti, ono što je meni namijenjeno, što je meni dato od Boga, da li je to sa pesom, da li je to sutra u loto, ne možeš da mi uzmeš. Dakle, da ne trošu energiju bez veze, da me ne hejtuju bez veze, da ne izmišljaju priče, jer čujem svaka, pogotovo ova država ovdje je mala. Kao što ti rekao, pravim intervju uskoro, gde ću, i što se tiče mog rada sa klubom Lenoksom, moram da spomenem to, to je moja druga kuća, da spomenem to. Jer dok sam ja vodio ceo program, pošto sam sad povukao, dao sam mojem pravom menadžeru, taj Triple M, možda si čuo, Two Louders, Elma Sinanović je u našu ekipu, to je baš onako ozbiljna firma, i ovim putem baš pozdravljam celu tu moju ekipu, Robi, Nermina i celu tu moju braću,
I Mihajlo Mali i Vojaž, opet da ga ponovim, je sa nama, Nući, sve ta jedna ekipa sa nama. Mislim da je u toj, šta je to producer kuća, tim, šta je već, da je izdao posljednji single Dragane Mirković, Hej ljubav je bilo čija. Tako je, tako je. Tako da, dok sam se bavio sa tim mojim duvom Lenoksom, veruješ mi, iako ću da kažem na live, a čekam da snimim taj intervju, da sam bukvalno radio prvih 3 godine samo za narod. I bukvalno sam radio da su mogli, to je, ja mislim, jedini klub u svijetu, znači, gdje si mogao da se dižu VIP na drugom spratu i gledaš pevača sa 0 eura da platiš. Toliko sam se borio sa tim gazdom, to je sad moj veliki prijatelj, da ne naplaćuje, jer sam protiv toga da omladina pije posle kluba, da nema udesa, jer smo imali par tih slučaja gdje sam ja otkazivo koncerte zato što je neka naša omladina poginula posle muzike ili pre muzike, nebitno, i onda sam sve gledao da manje piju. Šta se dešavalo? Kad sam bio, znači, kad sam se trudio da ta omladina ima, da gleda Sašu, da gleda Peđu, da gleda Draganu Mirković, nebitno, Jelenu Karleušu, samo da plati ulaz i da se diju VIP-u sa Coca-Colom, tad su me najviše hejtovali. E sad kad sam predao tom klubu i kad su im udarili cene po 600-700 eura, e sad je sve vrh. Vidiš kuda vas svet vodi. Tako da više nećem se truditi. Da. Želim da ti kažem, kad je zatvorena ova moja knjižica, da je ocenjena, ocenjen si čistom 10-kom kraj rubrikama, naravno. Hvala. I želim da te pitam kako si se probao ovih 50-ak minuta u emisiji. E, iskreno ti kažem, imao sam toliko intervjua što se tiče i Pinka i Toxic i IDJ i bla bla, ali si mi predao neku jaku energiju. Drago, da mi je jedna od omiljenih emisija i baš mi je bilo zabavno, tako da isto verovatno zato što je moja... Opušteno, samo relaks, što se kaže. Samo baš mi je bilo cool i baš smo se nekako ispričali, ali ponavljam, ponovo radi na tome jednom velikom intervju, spomenu i tebe. Bela! Šta radiš tu? Kažem da nakon tih novih pesama, tih novih projekata, ja te ponovo očekujem u emisiji, naravno. Da, obavezno. Kažem da ne piše privatno, neki vidimo tu nedelju. Evo ja pozivam, pošto mi je Ivan bio najviše pisao komentara noćas, pozivam ga zvanično da mi bude gost u emisiji. Može, da ga ja hitujem. Jer on je fan bio aktuelan i kad je Monika gostovala negde. E, pa Monika je isto u tu firmu gde sam ja. I ovim putem, ako budeš video Moniku, ona je po meni... Trudit ću se da, pošto je ona jako zauzeta, nekom smo kontaktu da ponovo napravimo još jednu emisiju dok ove druge sezone. Pa ja mislim da će ona buduća baš velika zvezda bude, zato što je i dobar, ja još lično nisam upoznao, sam čuo od drugih da je prva klasa čovek pre svega, a video si sam i kako peva i kako izgleda, tako da nema tu greške. Naravno, još jednom želim da kažem, samo da pročitam da ne bih pogrešno, 886-30 za Viktorov prvi korak, koji je iz Srbije, da, a 851-30-30 za Malu Lanu, naravno, to obavezno spominjem, i želim da napomenem da gledate sutra već novo izdanje od 19:00 u normalnom terminu, vraćamo se u normalan termin, sa mojom dragom Marinom Komljenović, posle tačno godinu danas se ponovo družimo, to dosta smo njih gostovali ove sezone što su prošloj, tako da vidimo se sutra. Tebi je kako, hvala puno, bio si sjajno. Hvala tebi. Prijatno svima koji su gledali, doviđenja i do sutra, još da se ponovo. Ćao. Živjeli, čao.